Zanimljivo je kako se sve zna obrnut za tren. Nekad je potrebno malo više, nekad malo manje vremena, ali sve dođe na svoje. Inspektore, ne poželi drugima što ne bih htio sebi poželjet, a ja želim da mučim što mučilo je mene. Je li fair? Jeste, nije, treba im na godinu dodat još po 10. Ne želim drugima što ne bih htio sebi poželjet, samo želim da mučim što mučilo je mene. Je li fair? Jeste, nije, treba im na godinu dodat još po 10. 15, 30, neka leže, nek se zide, imaće dosta vremena za razmislit o me i za pomoć potres, jer to je inspektorom zatvor. Kako ti se sad sviđa zakon? Inspektore, inspektore, proveo sam godine planirajući osvete, imao vizije o pucanju čovjeka iz potrebe, jer nisam mogao da spavam, a da bar jednom ne zavrtim film kako padam. Kako molim i govorim, ja sam rastafarija, puštite me, imao sam svoj svijet, Bog je vodio me, a nisam prihvatao scenarije, kad trebam bit na ivici pogibije. No to je prošlo, stabilizovao sam se, doveo sve u red, i danas kad je sve okej, okay, s mozgom čujem vijest, da je čovjek koji sjebao me je tad pao, za primjer, i zamisli me sad pijem, boca kvalitetnog pića prospem kap dvije, u ime karme, životne ironije, u ime pravde, koja napokon opravdala je ime moje vol, što dio mene želi bit na mjestu gdje je on, da dočekam ga kako treba, ponudim mu krevet na pod, neka odmori minut i nek jede svoj posljednji obrok, i da mu kažem da sam 5 godina, ja lice kriminala, 5 godina bez opcije inostranstva, ali hvala jer 5 godina postoji na vam ga. Ne poželi drugima što ne bih htio sebi poželjet, a ja želim da mučim što mučilo je mene. Je li fair? Jeste, nije, treba im na godinu dodat još po 10. Ne želim drugima što ne bih htio sebi poželjet, samo želim da mučim što mučilo je mene. Je li fair? Jeste, nije, treba im na godinu dodat još po 10. 15, 30, neka leže, nek se stide, imaće dosta vremena za razmislit o me i za povuć potres, jer to je inspektor u zatvor. Kako ti se sad sviđa zakon? Inspektore, inspektore, mnogi ne znaju tajne koje pijem kao Freddy, neki naziru stvari, ali čute ko nijemi, ko zaliveni. Kad im treba nemir, samo pominju prezira, kad hoće mir, spremni su otvoriti apetit. Sudio, treba li vas jedok za još jednog, ili da ovom palom prižijemo još, no grijeh je to. Hajmo redom, od onog što mog ti se kurva u Porto Montenegro. Roll on, roll off, provjereno, pa ti razumi kad joj tata radi vanredno. Tata će naći nekog, tata će podmetuti nešto ispod sica nekom. Tata je taj meni držao pištolj na čelo i rekao nemaš pojma kome si zasmeto. A vamo, prvi diler grada hoda mirno, s trećim inspektorom popola drži kazino, a svim sam imao političko neslaganje, pa je li moguće da sve potiče odatle. Bio sam protiv, on bio je za, 1-1, 10-10, bilo je krvi tad. I sad mi reci je li pravedno da budem hvatan od onog koga treba hvatat, i to sve po propisu kazamat. A ovom osmijeh na licu jer mu je dopušten bit bahat, no neka, danas se bahatim ja, dok njima guzice drhne da se ne pročuje šta. Piške što izabrale su ljiga u stranu radi procenta, danas ih narod mrzi ko djeca rođena, i to je kazna za takve, neko bi rekao dovoljna je, a makse. Ja sam si tih stranja, samo bi da izbacim ovo iz sebe, da bi mogo da spavam, a inače mi je sve jedno.